Srbije, predsedniče Privredne komore Srbije. Hvala vam što smo danas ovo mogli da organizujemo i hvala vama na izuzetno šarmantnom nastupu iz kojeg smo mnogo toga naučili o Ugandi, o prilikama u Ugandi, o kojoj svakako ne znamo dovoljno i nadam se da neće proći narednih 36 godina do sledeće posete i vas i bilo kojeg drugog u budućnosti predsednika Ugandi ili bilo koga iz Srbije u Ugandi. Vi ste govorili, gospodine predsedniče, o nekoliko važnih stvari, o dodatoj vrednosti na određene proizvode koje su od ključnog značaja. Želim proizvođačima kafe u Srbiji da kažem da smo mi spremni da razgovaramo o pojedinim preferencijalnim aranžmanima sa Ugandom, dakle da prvo vidimo mi kako ćemo to formalno pravno da obezbedimo, imajući u vidu i evropske i sve druge propise, da vidimo kako to da za vas bude jeftinije i uspešnije, a da Uganda može da zaradi više. Takođe, ono što je za nas veoma važno, to je kada smo govorili o saradnji u poljoprivredi, mi ćemo pre kraja avgusta postati jednu delegaciju u Ugandu, gde ćemo pokušati da izučimo sve mogućnosti naše saradnje. Pretpostavljam da će i neko iz Privredne komore da ide sa našim ministrima i stručnim ljudima i da vidimo kako da napravimo regulatorni okvir iz kojeg možemo da izvučemo najviše koristi i za ljude u Ugandi i za ljude u Srbiji. Ono što je takođe, rekao bih, veoma važno, to je da u relativno kratkom periodu do kraja 2024. pokušamo da sa našim, preko našeg nacionalnog avioprevoznika obezbedimo direktnu liniju do Kampale, a od Kampale možemo da idemo, kao što rekao, i ka jugu i ka Južnoj Africi, gde imamo prilično veliku dijasporu, ali i ka zapadu i ka centralnoj i ka drugim zemljama u centralnoj Africi. I kada sam to rekao, mi uz sve ono što smo uspeli komercijalno da napravimo i Air Srbija danas, u sve probleme sa kojima se suočavamo, kad kažem probleme, da ispunimo sve obaveze prema putnicima, danas ima 200 miliona evra na računu, što nikada nije bio slučaj u našoj istoriji. Prosto dobro funkcioniše, takva je konjunktura da avio saobraćaj dobro funkcioniše i u ovakvim uslovima je važno da pokušamo da pronađemo određene strateške destinacije. Za nas bi Kampala bila od bukvalno takvog značaja. I ona bi dodatno učvrstila naše istorijsko prijateljstvo koje u teškim trenucima nikada i nijednog trenutka nije dovedeno u pitanje. Se zahvalim predsedniku Museveniju na tome i da kažem da, zahvaljujući njegovoj čvrstini i njegovoj podršci, sasvim je izvesno da Srbija može da računa na svoje prijatelje u svim međunarodnim forumima, institucijama, organizacijama, a i obrnuto, naravno. Uvek možete da računate na našu podršku. Za nas je takođe važno da angažujemo i poljoprivredne institute, jer ja mislim da u Ugandi postoji još jedan, oko 80% zemljišta je obradivo, oni obrađuju oko 35% zemljišta ili 40%, da možemo dodatno da pomognemo preko naših semenskih instituta i na druge načine, kroz know-how, ali da sami ljudi u Ugandi sagledaju šta su im potrebe, a mi ćemo tu uvek biti od pomoći. Rekao je predsednik Museveni da oni imaju ugovor sa Evropom, aranžman sa Evropom, koji znači everything but arms, EBA, dakle sve osim oružja. Što se nas tiče, mi nismo članice Evropske unije koje se nalazimo na evropskom putu, mi smo spremni da razgovaramo i o oružju i o municiji i o svemu što je neophodno, kao što smo razgovarali u prošlosti. Mi to ne krijemo, vi ste dozvoljeni end user i mi imamo dobru vojnu industriju, spremni o tome da razgovaramo, spremni da razgovaramo i o transferu tehnologije i o svemu drugom. Mi imamo veliki broj fabrika namenske vojne industrije, dakle, i oni prave veoma dobre i veoma efikasne, rekao bih, proizvode koje želi najveći deo sveta. U ovom trenutku mi nemamo problem sa tržištem, dakle, bukvalno sve što proizvedemo možemo da prodamo u narednih 10 ili 15 godina, ali za nas je važno da računamo na naše afričke prijatelje i posle tog perioda. Danas bukvalno sve što proizvedemo, i to za narednih ne znam koliko godina, dakle, možemo da prodamo bilo na istoku, bilo na zapadu, gde god hoćemo, gde god postoji dozvoljeni end user. Ko nam ponudi bolju cenu, mi to možemo da učinimo. Ali ono što je za nas važno, to je da imamo strateško prisustvo na afričkom kontinentu, jer mi Afriku doživljamo kao strateškog partnera u budućnosti. Srbija je bila deo pokreta nesvrstanih, ponosimo se tim delom svoje istorije, ponosim se time
što ću biti gost i predsednika Museveni, ali i pokreta nesvrstanih 19. i 20. januara 2024. godine. I to je za nas izvor političkog prijateljstva, ali ako hoćete, za one koji to neretko podcenjuju u Evropi, i izvor političke snage. Da nije bilo naših afričkih prijatelja, da nije bilo naših prijatelja iz Ugande i mnogih drugih naših prijatelja u svetu, mi ne bismo dobili organizaciju Expo 2027. godine. Ovako smo dobili one koji su uložili desetostruko više novca. Dobili smo zahvaljujući upravo tim istorijskim prijateljstvima koje smo gradili sa našim prijateljima u Africi i Aziji. Nastavit ćemo to da radimo. Ono što je takođe važno što se sektora građevinske industrije tiče, poštovani gospodine predsedniče, mi smo spremni. Vi ste govorili o energoprojektu, ali mi smo spremni i energoprojekt i neke druge kompanije da učestvuju od projektovanja do izgradnje različitih kapaciteta na teritoriji Ugande i naš građevinski sektor posle godina, rekao bih decenija propadanja, ponovo se podiže i mogli ste da vidite i sa mesta gde ste smešteni ovde u Beogradu šta je to što smo uspeli da podignemo u prethodnim godinama i da vidite i taj ponovni uspon srpskih građevinara i verujemo da možemo po svakom pitanju da isporučimo najbolju moguću uslugu za vaše ambiciozne projekte i poduhvate. 4,9% je stopa rasta u Ugandi, to je možda u Ugandi neko misli da bi trebalo više, ali to je za Evropu misaona imenica. Dakle, u Evropi će prosečan rast ove godine biti 0,7 do 0,9%, ako i toliko bude, onda možete da uporedite kakav je rast u Ugandi i kojom brzinom napreduje Uganda. Postoji još jedna važna oblast, to je oblast IKT sektora, dakle digitalizacije, softverske industrije. Mi smo tu, čini nam se, postigli velike uspehe i želim da vam ukažem, predsedniče Museveni, na tu činjenicu. Kada sam postao predsednik vlade, nama je poljoprivreda bila 11% u ukupnom bruto domaćem proizvodu imala učešće. Svega smo imali tada negde oko 3,5% softverske industrije, IKT sektora, dakle, a danas negde oko 9,5, skoro 10% nam je softverska industrija, a svega 6% je poljoprivreda. To govori koliko se Srbija promenila i koliko toga smo uspeli da uradimo u prethodnom periodu, a apsolutni obim poljoprivreda nam je ne manje nego što je bio tada. To govori kako smo u drugim sektorima uspeli mnogo brzo ili mnogo brže da napredujemo, na što sam veoma ponosan. Ono što je za nas takođe prostor za saradnju, to je i sektor zdravstvene zaštite i sektor energetike i sve što mislite da je potrebno i sve što mislite da je moguće da napravimo tu vrstu saradnje i bilo kakav napredak, mislim da je veoma važno. Dobro je da imamo ljude od Bratislava do Miće Selektora, do mnogih drugih, dakle, koji rade u Ugandi, koji prave nekakvu vrstu mosta prijateljstva između naših naroda i naših zemalja. A ja verujem da u mesecima i godinama koje dolaze da ćemo ovo naše iskreno prijateljstvo i to što ste uspostavljali još pre 36 godina uspeti na najkonkretniji mogući način da iskoristimo u interesu i građana Ugande i u interesu građana Srbije. Verujem da i dolazak drugih vaših zvaničnika češće u Beograd i dolazak naših ministara poput dolaska ministra trgovine gospodina Momirovića u Ugandu i češće i njegov i drugih naših ministara će dodatno da stvori kontakte i veze koje će moći da koriste i poslovni ljudi iz Srbije i poslovni ljudi iz Ugande. I da završim sa jednom stvari, dakle da svi naši ljudi znaju koji idu u Ugandu, predsednik Museveni izuzetno ceni privatnu svojinu, oni u Ugandi dobro znaju da bez privatne svojine nema dobre ekonomije, nema uspešne ekonomije, dakle postoje pojedine ekonomije koje se oslanjuju isključivo na državni sektor u Africi, ali to nije slučaj u Ugandi. U Ugandi je dobrodošli su privatni investitori i to je veoma važno i to garantuje uspeh ekonomije Ugande u budućnosti. I zato pozivam i srpske privrednike da uz podršku i privredne komore i uz podršku naše srpske vlade učestvujete u razmatranju svih mogućnosti i za ulaganje u Ugandu i za saradnju sa ugandskim preduzećima i ugandskom vladom. U svakom slučaju, još jedan put vam veliko hvala na tome što ste posetili Srbiju. Ovaj salon ovde se naziva i danas Salon Jugoslavija u kojem sedimo, dakle, i
Video sam po slikama da ste ovde bili pre tačno 36 godina. Nadam se da nećemo morati da čekamo ni godinu i po dana do vaše sledeće posete. Ja vam želim dobro zdravlje i mnogo uspeha u budućnosti. Hvala vam.